Dos, tres, ya. Mirna, Kiki. Мистерия, а? Она там, да? Это Женька, есть? Женька. Нису сразу, нису. Ima ona dve godine, da. Znam kad sam dolazio ona i prošle godine. Bila. Ona nije odlična. Moja? Ne, ona moja. Aha. Da, zet. To je što. Aha. Roki je macan pravi. A, Roki? Roki? Roki. Roki. Da, ja ću da se gledaš. Kada se zajebaš? Dobro, mi tešno gledam.